Ženska pamet. Na sali helikoptera visi 11 ljudi. 10 muškaraca i jedna žena. Pošto sala nije dovoljno jaka da izdrži 11 ljudi, jedna osoba mora da odustane i skoči, jer će u protivnom svi da nastradaju. Niko nije htio da se žrtvuje, sve dok se nije jedina žena dobrovoljno prijavila. Održala je potresan govor o tome kako su žene naviknute na žrtvu, žrtvuju se za muža i dete, žrtvuju se ceo život i ne dobijaju ništa za uzvrat. Eto i ovoga puta će se žrtvovati. Kada je završila sa govorom, svi muškarci su instinktivno krenuli da aplaudiraju. Poruka: nikad ne podcenjuj žensku pamet.